Vidi ovo. Jedna verzija. O, dobar večer, vojaž, ako si... Alo, ljubite, brat, šta ima? Brate, čekaj, Šćipe, to se nuk munde na bashkëpunje vete në vojaž. Slušaj, ja sam Albanac, živio sam na Kosovu do pre 3 godine i mnogo mi se sviđa ono ulači, atimi, pleši, znaš kako super, ja sam slušao to dole, Ljubite. me razumeš? Da razumem te, brate. A čekaj, da li hoćeš neki boks meč, možda? Neću, ne radim ja te stvari te, brat. Samo dođeš i pričaš ovde sa ljudi. Da, gubim vreme. Pa ti si ljepota tatina, čoveče. Kaži mi koliko ti godina imaš? To nikad nisam znao. 21, burazero.